Ne radi se sa o parama, radi se o obrazu, o ličnosti. Ja se ne dižem, svi kažu prvo mesto si, hajde ti idi tamo slikaj se, guraju me i novinarima i svuda. Mene boli ovo ko, ja sam ostao isti, to je najbitnije, bio sam se promenio, ne kažem da nisam, bio sam se uzdigo, ali sam se vratio na normalu i opet sam isti kao i vi. Ja sam otkrivim, ja se nisam upravo. A ne sad ja razumijem, tu sam ja neki pecar, pevač, ovor. Ja sam čovjek kao i vi. I takav ću ostati. Bio sam se uzdigo, vratio sam se na normalu i teram sad moj život kakav jeste. Ali ti kad si bio uzdignut i sada, ti si uvijek bio interesantan, razumeš šta hoću da ti kažem. Znači ti nebitno je, nemoj sebe uopšte da toliko, da si samokritičan toliko. Dakle, ti si zvezda non stop, šta god da radiš, samo da radiš, da snimaš, ti si uvijek smiješan. Ne daj na sebe i nemoj da prestaneš da snimaš i da praviš inovacije. Tako da ja ti kažem, drži se Jose Armanda, takvih ljudi, pozitivnih ljudi, kad on izađe, moj ti je savjet, pravi kontent sa njim, obavezno. I to ti je savjet moj za siguran uspjeh. Reci mi sa Zekom, imam planove, mi odlaže, zezno me, već šta će po snimanju. Neće? Moraš da budeš uporan. Moram da budem uporan, ali ne razumete da ja radim po ceo dan. 4-5 emisija snimam koji izlaze različite datuma i onda ispade, pošto izlaze različite datuma, Miloše ne preskoči, Miloše ne kupa, Miloše. Mi kad vidimo kao Miloš se ne kupa to, pa kad ti skončiš, pa nama je do smeha, nije nama da slušamo besima kako kuka i kako kune. A razumeš što hoću da ti kažem? Zna. Nama je do smeha da se smijemo, da slušamo tebe kako... Ja ne volim da se svađam stalo, ali kad bim iskreno. Ali ja nemam tolerancije. Na besini kad je i srećan i pozitivan, ljudi ga ne vole, zato što je takav, razumeš? Šta da ti kažem? Samo pravi kontent, budi uporan, izdrži i ti si broj jedan, ne daj na sebe i poslušaj ove savjete što sam ti dao, molim te, to je sigurno to i lažih prijatelja. Ne, prijatelju, imam i dosta. Šešu te po ramenu. Tako je. Da ne kažem u vlaku šao bulju, ali se smatra tako. Tako je. Kad ti treba pomoć, nema ga nigde, nije dostupan. Ili nije dostupna. A kad njima treba pomoć, kad se ne javiš u roku od pola sata, a ne znajući da sam ja na snimanju, da ugasim telefon, odmah, što se ne javiš, kao sam ja nešto neko dužan. Ja onda njih pitam, stani, sam ja vama, ja nisam nečiji viluku, ja sam u studiju, normalno ću da ugasim telefon. I ću da ga smanjim.